Reč je o pomoći vredne oko 2 miliona dinara koje je Jugoistok uložio kako bi manastir Veta dobio struju i počeo da živi kao sav civilizovan svet. Radilo se ubrzano i svi poslovi su završeni za 10 dana, postavljeno 39 drvenih i betonskih stubova, 1600 metara mreže i uređen prilaz kako bi posao u ovoj zabiti mogao da se radi jer mašine do manastira ne mogu da stignu. Najteži bio iskop, jer zemlje, da kažem, baš niskog kvaliteta, to je sam kamen, sve je ručno rađeno, bez pomoć mehanizacije, kao što sam već jednom rekao. A zadovoljstvo posle urađenog danas? Kako da ne, zadovoljstvo je veliko. Hteo bih posebno da se zahvalim svojim kolegama, radnicima, na pruženom trudu. Nijednog trenutka nismo imali, da kažem, nekih problema, da nešto nije moglo da se uradi bez jedne povrede na radu, tako da sam izuzetno zadovoljan njima. Jugoistok pomaže manastirima ovog dela Srbije 20 godina unazad, posljednjih nekoliko intenzivnije. Danas je Veta, koja nikada nije bila osvetljena, dobila struju. Unazad par godina manastir u Sićevu, Sveta Petka u Ostrovici, manastir Sveti Jovan, manastir u Visočkoj Ržani, Sukovu, Poganovu, Lipovcu i još mnogi drugi dobili su donacije od Jugoistoka koje su im bile neophodne. Manastirima i crkvama u Nišu ova društveno odgovorna firma kontinuirano pomaže. Još jedan u nizu od manastira, to je jako bitno, puno manastira, puno crkava, gde god i treba našim ljudima i narodu, smo spremni da dajemo maksimalan doprinos da smo im od koristi. Mislim da se to i vidi i eto, tako ćemo nastaviti i u narednom periodu. Ima puno toga u planu, velika je teritorija od Dunava do Makedonije. Danas smo evo ovde u ogranku Pirot, opština Palanka i tako svakog dana, svakog vikenda smo negde i tako će biti i u narednom periodu. U ovakvim prilikama mnogo toga zavisi od para, ali još više od ljudi koji žele da nešto učine za sredinu u kojoj žive i pomognu najpre onima kojima je pomoć najpotrebnija. U priči sa manastirima kockice se složile i ljudi našli. Mi pomagamo drugoga, a ne nas. Mene kako mi je drago što je uveo sad ovaj Kaluđer 1, uveo struju sam, a mi celo selo ne možda uvedemo struju. Vodu sam ja zemio na mesnu zajednicu, prodao sam 3 bika da im najem da uvedemo struju vodu, a sad jedan sveštenik da uvede. Treba i naš selo da pomaže njemu, da daje mi za što dođeš u manastir, zapali sveću, održavaš to sve. Manastir Veta zasvetlo je još danas, a ekipa Jugoistoka sa direktorom Darkom Bulatovićem obećala svešteniku Stefanu Čupiću da će u nedelju doći da prisustvuje prvoj liturgiji u osvetljenom hramu.